Na medijskoj sceni Srbije u izvesnim medijima se objavljuju pretnje i pozivi na linč novinara, upozorio je danas predsednik NUNS-a Vukašin Obradović na okruglom stolu o pretnjama i pritiscima na medije. Izveštava Rade Ranković. Novinari u Srbiji su izloženi samovolji moćnih pojedinaca i grupa i često su ometani u obavljanju posla, a 2015. ostaće zapamćena kao godina u kojoj je dostignut vrhunac ponižavanja novinara za koje su odgovorni zvaničnici, pokazao je danas predstavljeni izveštaj Nezavisnog udruženja novinara Srbije o pretnjama i pritiscima na medije u ovoj godini. Kako je rekao generalni sekretar NUNS-a Svetozar Raković, privatizacija medija je sprovedena na problematičan način, a ni projektno finansiranje nije dalo očekivane rezultate. Etički kodeks novinara se svakodnevno krši. Autocenzura među novinarima i strah za egzistenciju rastu iz dana u dan. Prema jednom nedavnom istraživanju, svaki peti novinar bi pristao da radi svesno, da se autocenzuriše ukoliko bi imao redovna primanja. Ono što je možda još strašnije od toga je podatak da bi, čini mi se, više od 40% ispitanih novinara rado promenilo i pobeglo iz ove profesije. Zaštitnik građana Saša Janković izjavio je da ima informacije da će protiv jednog ministra i jednog direktora medicinske ustanove biti podnete prekršajne prijave zbog neovlašćenog raspolaganja medicinskom dokumentacijom jednog pacijenta. Poverenik za informacije od javnog značaja sprovodi postupak oko objavljivanja medicinske dokumentacije bivšeg direktora Kurira Aleksandra Kornice i uskoro će objaviti taj izveštaj, rekao je Janković i dodao da on sprema izveštaj o radu komunalne policije. Slučaj je istinomer Savamala. Ja sam vodio postupak kontrole rada komunalne policije. Ovih dana će biti takođe objavljen izveštaj o tome sa utvrđenim propustima na štetu zakonitosti i pravilnosti. Za sad ću vam mogu reći samo da je radni naslov izveštaja 30 nezakonitosti u 10 minuta. Predsednik NUNS-a Vukašin Obradović je istakao da posebno zabrinjava ono što se desilo u slučajevima članice Saveta za borbu protiv korupcije Miroslave Milenović i novinara Slaviše Lekića. Oni su izjavili da primećuju ljude koji ih prate, koji se nisu skrivali, već su javno stavljali do znanja i Milenović i Lekiću da ih prate, što je direktna pretnja i iskazivanje osionosti, upozorio je Obradović i dodao da se ne sme zaboraviti ni napad na urednika Foneta Davora Pašalića i da NUNS i dalje insistira na tome da se taj slučaj rasvetli. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.